Ljudi moji, ova baza je od brata Armana, ljudi moji. Pa Arman ima isto solidnu bazu, ne mogu reći da nema, znači ima ovdje ovako neke zezancije, ovo ono, sve je topčina. Ovdje su mu trebali biti životinje, ovdje neka farmica, dobro, ne znam. I ovo tu ima i kućica. Mini kućica, sviđa mi se Arman. Igra i na prošloj sezoni, tako da Arman je već iskusni graditelj, ljudi moji. Dobro, to mi se sve sviđa. Tu je gore kao neka XP farma, što je to dolje? Aha, to je kao od gore do dolje. Pa sviđa mi se ovaj put. Dobro, neka mini baza, nije neka velika. Ali sviđa mi se baza, nije loša, nije odlična, ali dobra je. I ovdje je nešto, šta je ovo tu? Aha, portal. I kad prođeš kroz portal kao neka mini prostorija. I ovo kao neka šupica, dobro, ovo zidovi mi se sviđaju, dobro. Ajmo mu dati ocjenu. Neka 5,5, može to mnogo bolje. Tako da ja ću biti realan, malo bolje nek se poboljša i bit će ovo najbolja baza.